Evo mene danas kod mog jarana Ratke i Halide. Navratio sam Ratki da pomognem. Ratko kreći kuću i Halida. Evo novi nam, spremam se nova svadba. Znači ovdje u Bugonju. Da želimo malog Selvira. Di je mladoženja? Eno ga Dora je kupio sebi Mercedes, aj sad ako Bog da dok ovo fino sve sredim pa da želim Selvira. Ima je kombin isto Mercedes. Za svadbu. A mladoženja se dole igra s djecom, jel? Ja. Pa da ga zovemo, hoćemo ga malo snimit. Da vide ljudi mladoženju. Ti, evo Halida čisti kuću dole. Evo mladoženje. Evo mladoženje. Kako se mladoženja zove, Ratko? Selvir. Njemu ime Selvira, meni Selmir. Ma ista nam imena, slična. Ista. Znači njega ženimo ako Bog da, jel Halida? Ma ja, ako Bog da, evo, spremamo da ga ženimo, pa šta će se. Da ga ženimo, da ide u bolji život. Od mene snimanje svadbe, eto tako. Ako Bog da. Kečo, ako Bog evo, Kečo, došao nam da nas pomogne, da krećimo sobu, da sredimo fino kako se treba, da vide tip top. Nam je dao 500 eura, ako nam je pomogao Kečo, da... I puno mu zapadio. Svadba se znači priprema. Rekao je Kečo, kad bude Selvir se oženio. Halida je sve krva, evo. Jedno janje ovdje doliti. Hoćemo kupiti pečeno, Ratko, ili ćemo ga mi vrtiti? Pa mi ćemo ga vrtiti. Pa moramo ga mi vrtiti, neće niko drugi. Je li Halida? Bolje da mi vrtimo oko njega, neko on. Pa čekaj, Ratko, u nas je običaj da žene kreće, a ne ljudi. Pa evo, zaposlava me ova, moram si ja brzo ženiti. Je li, mijenja ženu? Moram, neću zamijeniti, ali nek i ona radi, a još jednu ću po kućnu pomoćnicu da u kuću da radi. Da li to Halida? Halida, šta ti kažeš za ovu Halida? Pa ja bi volila, pristala bi vrlo dobro da se ženi onda, bude još jedna kućna pomoćnica ovdje da me pomogne. A ljubomora na stranu, kakva ljubomora? Nema ljubomori. Ljubomore nema, Kečo, kod nas. Ja sam uručila da se oženi, da dovedi kakvu mladu bolju, da nas malo pomogne, da bude domaćica i eto tako. Možda imamo eto dvije kuće. Ima Ratko dvije kuće. Dvije kuće, treba to održavati, to treba sve, to treba dvije mlade onda da bude. Ne treba jedna, ne mora sve stići jedna. Ma ne znam, Ratko. Jedna da ne krade, jedna u krevet. Jedna u krevet, kako jedna... bi ti to podijelio? Pa podijelio, jedna... Po kalendaru, jel? Po kalendaru, jedan mjesec. Sedam dana, jedna, sedam druga, jel? Tako, jedna, sedam dana jedna, jedna, sedam dana ovako. Druga? Druga. Znači to sve je u smjenu, znači... Nek ti je Bog na pomoći. Ma neka, a šta ti je ovo ovdje, Ratko, ovo lijepilo? Lijepilo je to za ove mrave ove. Muholovka, mišolovka, jel? Za mišole, za lovine, mišola. Koliki ti je stomak, Ratko, ja mislim ti trudan. Pa... Rani tebe, Halida. Ovdje je bogat koliko sam ja uložio para. Dosta para u njega. Jel? To je bogat. Ovdje ima preko 200.000 eura. Samo teletina, bravetina, mes. Janjetina. Halida ga samo hrani mesom. A dobri ste. Pa jedi ga, evo, vrtimo. E, hajde da ti Kečo malo kreće, da te Halida malo smije. Hoće ja ću malo kreći, da vidim ja mladoženju našoj. Odakle se ženi mladoženja? Iz Brčkog, mali, braco. Braco, hajde vam da te snimimo. Našli ste mu mladu, jel Halida? A? Kako ona je u vas običaj? Vi birate mladu roditelj ili? Pa mi biramo. Mi biramo i ona je za pravo. Ako ste dobri roditelji, dobra i mlada će biti. Ako dakle, ste loši roditelji, loša i mlada. Kaži isto kravu kad kupiš na pijacu. Gledaš familiju, jel? Pa, iz kakve je familije mlada, jel? Pa ja, od kakve familije, od kako poroda, od kako roditelja, od kako... Smrada. Jako je smrad, nosi je džavo, jel? Ne možeš svašta dobu ću. Nema u vas u mirni brakovi, ja čujem, nema u vas da se vi rastavljate. Ne. Vi kad se jednom spojite, to niko ne rastavi. Ne. Ma u nas pucaju brakovi isto oni... Atomska bomba, ne dure. U nas sada pucaju brakovi isto oni kukuruzi kokičari. Ali vi to, ne znam ja, Ratko, kako ti to smiriš? Sad znači ti sve ovo. Kečo, pozdravljam onima koji me svi vidu na ovoj YouTube, pozdravljam ih, želim ih zdravlje, veselje, radost i svi koji me poznaju, koji me ne poznaju. Ti ne znaš da... Malo i pozdravljam njenoga u Splitu što radi na pijacu, zaboravila sam mu ime, pozdravljam i njega u Splitu što radi na pijacu.
i pozdravljam sviju koji go me znaju i koji me poznaju. Ti ne znaš, Alida, da tebe gledaoci, ovi moji pratioci mog kanala, najviše vole tebe gledati. Hvala i želim mi puno zdravlja. Možda si ti primijetla kad ideš na pijacu, oni tebe poznaju. Pa snom. I šta kažu? Ja tebe Kešna snimu, jel? Ja. Ma teo, postala si hit. Ja bi sve ljudi zamolio da nas malo pomognu, da još jedan sprat gore dignemo Semiru. Na doženju. Na doženju, da radimo. Jer ga koji su... A nije, volio bi ja gledaocima pokazati di živi zet isto. Može, on ima jedna zeta, rakica. Da vide gledaoci. Kako se fino opet živi u neimaštini. Pa jesala, eto malo to. Kena me ni gola. Borba je. Ja bi volio da ljudi malo vide onaj... E, hajde da ti Kečo malo kreci da vidu. Stani, Halida i... Hvala ljepotica, kako ti nama kreci zori. I snimat ćemo, samo bracu doženimo. Jez, Boga mi, hvala ti Kečo, ko si nam došao i da nas okretiš malo, Kečo. Ma Ratko, ma ti si to samo prošaru, čekaj, vidi ovu. Ma ne, to će biti... Sredimo mi se ovo. Ovo je samo ovaj, tako se zove onaj, Rigipst. Ovo je Rigipst. Kreće Rigipst, ne znam, jedan, ne znam. Jedan put. A umazo si tu gore, ma, kanižu, to, Ratko. Ma to će ima onaj muna, čarape onaj. Namazeš i malo, to se skida sve. I to bude kao bombona, znači, to mora biti. Evo, Ratko, kreći. Pa ni zaštitio, ni namještaj u kapate. To se sve opre, sve ide na novo. Znači, to će mlada da pere i Halida, znači, jel? Sve na novo, to ide. Znači, ajde, Kečo, ti malo kreći. Kad dođeš, ako Bog da drugi put pričeš kako će biti unutra. Evo, radimo Bog. Danas kod Halide akcija. Akcija danas. Idemo za svadbu, ako Bog da. Eto, uradimo Bogdan. Biće mlada. Gdje će se slaviti? Pred kućom, šator ili? Pa ne, ti neće se ženiti Selmir, evo Ratko hoće da se ženi. A prvo ću se ja ženiti, onda ću se. Ma ubiće te Halida na spavanje. Neću, što mi je. Pa ja volim da me neko pomogne da mi radi da čistim. Jesi vidi pa. Ona, ima liko za mene da more raditi da ja spavam. Ona ima liku. Radi po kuću. Evo vidi vazda se vrti, ona nema živa mira, radi noćno. Znači ona radi i noćnu Halida. Jeste i noćnu i dansku. Radi i dansku i noćnu, jel? Radi u Danskoj i u Njemačkoj, jel? Jeste, i u Njemačkoj. Nisam znao da radi u Danskoj. U Dansku, Boga. A da. Ma ne, joče, malo da vidimo. Evo malo vidiš kako moj Kečo, ovo će biti. Radiš ti, Ratko, i privatno tako, kreći radim. Stanove, ko te pozove? Radim, Boga mi, ko bude nekome, ono, očistimo stanove, podrme, ono, otpada što ima kombija koji more prevući robu i sve, znači imam dobro kombija, znači koji se more prevući što stvariš. Znači da, imaš kombija, vršiš useljavanje, jel? Transport, robi. I čistimo sve podrme i one starog željeza, ono, otpada, ono, kupujemo. I kupujemo i platimo, znači, a i krademo, jebiš. Nećemo krasti, ja znam da ne kradete, siguran znači, sam u to, samo malo. Čuo sam ja da vas ljudi pomognu, dadnu vam željeza koji ima u kokuće da smeta. Sigurno, imam možda jedno 100 poziva koji me zovu, Boga mi da očistimo. Evo ja apelujem, ako neko ima onog željeza da smeta, da mu smeta oko kuće, da to pokloni našem Ratku i Halidi da im malo pomogne, kako ono kaže. Javite se Ratku ili meni ovako, pa ću mu povezati te brojeve, da se upoznate i kontaktirate. Da se očisti, da se to, eto. Tako je, Ratku. Od toga živimo, od toga se borimo, jebi ga, tako nam je život, nemamo drugo posla. I malo pomognemo ljudima, malo očistimo. Očistite dvorište. Kuće, dvorište, čistimo garaže, podrme, čistimo sve, znači. Radimo. I namještaja prevoz, znači... A kako se no prezivaš ti, Ratko? Sulejmanović. Sulejmanović, to je poznato prezme. Sulejmanović. A ti si nabildan, isto onaj bilder. U, Ratko. Hajde, Kečo, kreći, neka. Čekaj, Halida. Hajde, Kečo, nam kreći, nema šta stajati. Daj me na, ko će snimit? A ja ću snimit. Evo, pohvalim te. Evo, nemoj prekide, nastavljaj, evo, ako vode ravno snimaj. E, sad će Kečo nam krećiti ovdje. Kečo, poradati ovog šta sam ja. E, kad sam ja pogrešio, Kečo će na... Kečo će... On nam vidjeti ovo sve. Hvala, Kečo, koji će, čekaj, ne znam, viš ti. Lepo, pa, Kečo, kota. Ovo, gore, kosko, ovdje vas.
E, sad će nam Kećo krećiti, ovdje nam je došao prijatelj Kećo. Vidi se nas pomogne da nam kreći s ove. Ja, ja. Ajde, eno ga tu, Kećo, samo... Kreć nam je ovdje. E, sad će nam Kećo... Gdje su ti tvoje rani, neće, niko ne dođe. Znači, ko treba za krećine, zovite Kećo, on je maj dobar stručnjak. Vata majstor, jel da rako? Na kvanča. Znači, on će šarenti sobu da bude kako. Ove muhe nećemo dirati. Nemoj, nekaj. Ovo je za ukras ovdje. To su ljeti ukrasa, neću ovdje za... Za ukras, nekaj. Ale mušce, oni nema da smetaju. To je... Za sreću, jel da? Za sreću, ja. Tako je, Kećo. Da sredimo sobicu, doće na... Ajde, Kećo, kreć. Pa nije ti ovaj kreć, ali ide ništa. Dobar, eto vidiš kako je. Eto vidi. Vidi ga, ko mlijeko. Kako teče u mlijeku? Samo da leće krpje. Samo šamare Kećo, ubijemo. Ali da, bravo Kećo, samo tako. Hajde, na posao odmah! Na posao! Zašto ti ne radi? Slijedi me malo mladoženju. Evo ga, otišao je. On se ženi, koliko mu ima godina, Rako? Sad će mu 13 godina. 13 godina. Znači, vi se ženite sa 13 godina. 12, 13, kako se udara je. Samo nisam udara. Ali vidi, kaže od 12, 13 godina. A što se on ženio od 19 godina, a što sam se ja udala od 20? Zato ga sam ja imao sam... Njega nije tio niko možda, da toga. Ma nije. Da sam ženio. Ma nije to, imao sam 3-4 žene. Čuj. U vezu. Onda nisam, ja sam malo sa njima... Odo sa njima i... Ajde, Kećo, kreći manje, kreće više. Ajde, evo Kećo na posao. Znači, Kećo uradi, Boga mi. Na posao! Na posao, odmah! Na posao! Moramo danas pola okreći, pa ćemo pola sutra. Na posao! Na posao! Na posao! Moraš, moraš, Kećo. Na posao! Pa ima to vode u ovoj kući? Ima, češma, tude. Evo ti bolje, evo struja, vidiš ovdje ima. Ima i struja. Ima li ratu, ali idu gazdu i gazdac. E tako. Nega malo tebe, Kećo, kako se... Na posao, odmah! Na posao! Hvala mu koji je došao Kećina da nam pomogne Boga mi, koji nas pomogne stvarno, koji nam je dao sa parama. I umjero došao čovjek stvarno koji mu zahvaljuje. Što je došao i ko nas je pomogao. Ali da, nek se ovaj zid malo sad suhne, da prijeđe na drugi. Ja, ali možda je ovako. E, sad će nam. Sad ćemo malo ovamo iza vrata. E, tako. E, ovako će. Sad će Kećo. Sad će Kećo nam kreći. Mali, Selvire, Selvire, daj mi taj kreć dodaj vam. Aj, Selvire, evo, Halida će ti dobro. E, Halida, Bog te pomoći. Evo, ljudi, da ne mislite samo Kećo da me snina. Oni misle, samo ja snimam, papam. Mora mi hoći raditi Kećo. Dao nam 150 eura. Pa li da onaj, što god ukapam ti dole briši, ja ću... Aj ti nije problem, ti samo kreći, ja ću to kasnije srediti da bude... Sad ide sve na nomiranje, znači lustere skidamo, brata, prozora, sve skidamo, sve menjamo. Ne, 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 bilo moj, jel da li da? Idemo sve na nomiranje. Ali snimaju, to mi češka. A džaka te li? Gled tamo, da se vidimo i ja, i Rako, i Halida. Ja. Evo, da li ćemo mi to snimati? Nećemo prošarati, ako prošaram, ovo će biti opet... Evo vidiš kako nam Kećo pomogne, Boga mi svaka mu čast. Svaka mu dala. Boga, svaka mu da Bog da mu je dala, svaka žena da mu dadne. Tako je Boga. Ja bi sve... Samo eto! Ja bi poručio sve žene da pomognu Kećo. Da mu dadne svaka žena. Boga mi pravi komuma. Pravi komuma, kao da ja poštjele cijela dira. Volimo žene koji su, evo muža da pomognu malo prije. Evo i ovdje ćemo, ako Bog da na svadbu sa ovim Mercedesom ćemo izići, ako Bog da po mladu. Koji će ja dovući svoju mladu, svoj Mercedes, a imam i ovaj, kome treba prevoz, znači namještaja, čistimo podrme, sve čistimo, znači stvari, stari stvari, ovako sve uzimamo. Znači kupujem stvari stare, sve bicikla, motore, auta, sve kupujem ovdje, znači ja bih sve zamolio ljude da vam ima nešto da baca nešto. Evo daću broj telefona 064 444 6368 koji je povoljan, znači da
da se more očistiti neki stvari, da se odnese i neku otpada, strelježa. Evo nam Kećo ovdje stigo. Onda ćemo i ovdje da vidimo. Isto je to, Kećo, Kećo sve. Ovo će jednom krećem još, ali će se ubijeli. Ima da se glanca. Ima da se glanca ovdje. Evo, čekaj ga kada će mi. Evo, malimo. Čekamo. Nemoj samo da... Nemoj samo da bude šareno, Kećo. Piko šaltera, nijeli šalter, gledaj. A more šalter. Nemoj. Neću. E, tako. Ko ćemo? Moj idem. Ok, dostra. Koga je bila? Ma. Evo, Kećo, pa do sutra, ćeš ti ovdje. Nastavit ćemo isto kreći, tako danas ne završimo ako bude, ali? E, ovdje ne malo, Kećo. Čekaj. Aha, to daj, sam da ne bude tako šareno. Da ne bude šareno, sada da... Ero, nešto puklo. Uči će me hrva, a bo će pomogu. Tako je. A će vam da katr. Ali da, ko će brisati prozor, ja i ti, jel? Ma eto, ti Kećo i Halida, to ko malo će. Nemo da vidimo ovako, vidiš šta se przalili ovdje. Sve da se očisti, moj Kećo. Ma malo kapu nisam, jel? Nemoj da ti uho vadim, hajde. Pa ja, vidi ja kreći. Imaš i ovdje. Onaj mali mizan uho. Hajde Kećo, na posao nema. Ovo je znači ova kujina komplet, ovo trebaš isto Kećo, ovo. Ovo komplet treba šurati. Ranko, molim. Čekaj ovaj, kako se kaže? Kako se ovo kaže? Kratko? Ja, nije dugao štap, onaj malo kraći. Štap, ja? Štap, malo četka bolo. Ajde malo produži, Ranko. Tako je, Keć. E, sad ću mi šta mi snim da vidimo gdje stanuje onaj, jel, Zeti. Zeti i Čep. Pa nema veze, za jučemo ima da njih ne snimamo, da vidimo samo grijanje, podno grijanje ima, jel ne? Ima podno grijanje, znači centralno sve ima onaj veliki peć. Znači na ono pelet ide, peć, jest na pelet. Ali da? Kećo, šta si ovo šarenio bolno, šta si ti radio bolno? Čekaj, ne znamo kako Kećo šarenio ovo. Nije, sumnije. Kećo bolno, šta si to radio bolno? Nije to u tebe mem. Ma nije, nema bola, mema bola, kak' ima? Ima mema, jada li da? Ma nema, još te... Ja si vidio mema. Ono mem tamo, ono vlaga, vidiš šta se crnio čošku? Nije, nije ovo, ovo nije. To ti je mem. To je dim. To je onaj, nije onaj, još se nije šušilo ovo. To ti je, šuk sam puno pušio. Vidiš ovdje, treba još Keć ovdje, vidiš šta se... Neka okreći ću bolan su. Ajde, sad sam polako, vidiš šta se, vidiš šta se prljali ovdje. Lego makretar. Ko žuri je vras, lume, jel da? Tako je, polako, ali sigurno. Hajde Kećo radi na posao. Evo zaposlili smo Keću ovdje da nam okreći. Napušta snimanje, odem u moler. Sad ću biti moler. E, tako je. Jel da? Neće biti snimati, sad će biti moler. Neće struja. Ne boj se o struji. O struje se ne boj. Da vidi Sulejmanovićka struja kad te umoš. Sulejmanovićka struja. Eto. Odmori malo, Kećo. Odmorimo, pa odmorit ćemo. Ali da kažu i današnjim ženama. Ja. Skoliko godina se ti udala? Po 20. Ko te učio spremat hranu puhat? Porat neki malo. Stani vamo, mi za ne snima, ne vidi se Ali da i Rako i ja. Pa, lako je za hranu. Lako je za hranu da se naučiš. Ako ne znaš, ako te niko ne nauči, vidiš od drugoga kako sprema, kako skuha. Pa onda prođem kući, pa i ja sebi tamo. Imao pekaru, ima jebova, ima... Zna, ona, vidi sam, peče hljeba, niko ne zna da Halida ispeče hljeb na obuće. Jest. Kad nema treba baciš obuće, jel bilo tako? E, nemoj to! Halida, jel bilo tako? Jest. Znaš da sam pričao? Nije, nije! Bilo je grabovi drva i dvije čizme oni. Dvije čizme, rudak. Ali volje oni. Hvala onih gori. To kad gori nema to. To zapuši muje bježe i skuči. Malo jedno ono to ide sve to. Nema na što izgledi. Kad sve jedu i ostane. Gdje je svoj peć? Eto moj jako. Dosta danas nećem. A još ću malo. Ođe Kećo, posti, nemoj go. A Kećo na posao, zaposlili smo te ovdje. Dima ovo šarenu Kećo ti malo prekada. Nekaj sunem ono mi ono. Vlaga ti je tamo ona lina. Nije, nema blaga. Nema blage, Kećo. Nema Kećo blage. Kako se plato u kuću? Jedno hiljad i pola. Da si rušio.
Ona se zumira. Kaj ide ono ovaj pričošek? Neće taj osjeći. Smo na ovu stranu krećeli. Hajde, ajde keća, zaposlili smo te. Ovdje ćemo keća, vamo na kuhinu. Hajde ovaj namještaj da sklonimo, Ratko, smijeta. Morat ćemo namještaj vamo. Uvijem tamo. Hajde da strunče sam lukas. Strunče se, neboj gurat puno. Ti ljubo kada? Kako, šta si htjela reći materi? Nije trudna. Trudna, ali da. Trudna je, dva mjeseca ima. Ne, ja. Mali ne pogriješio. Dva mjeseca već, kako je trudna. Maš, ali dobričac. Koliko je Alida roda djeci? 12. 12. Sad na putu, 13. 13. 13. Maš, ali. Sad ako Bog da, ako se ženim, imat ću sam ovom dugu mladu, još jedno petero, dosta. Spucat će te jedan Alida, ona je ljuta. Ma ljubomorna je. Ja volim samo žene oko njega da skače. Samo da skaču oko njega. Samo da skaču ko jare. A da skaču na njega? Pa što ima veze još bolje. Prikin će ga ja strunče se vidi ga. Neće. Ovo je Sulejmanovića. Sulejmanovića je to krv. Krv, sigurno. Nema to kad vjetar puhne, on se šta je rekao Halida? Dok vjetar puhne. Ma nije mi smo Sulejman, da nas vjetar onaj jugovina upati, mi smo... Ko to boj? Aha. Pa Đađa, hajde, ja ću kreći. Pa kod mene, kad će ostaviti. Čekaj, da malo i Ratko snimim. Evo, vidi se dok li sam ja krećio tamo. Isti majsto, kećo, kako treba. Trebao bi ti vidiš ovo što si mi sprzario. Sad ti upacku. Upičena Salida. Ali šta si ovaj raspored, namještaj razbacu? Pa, to će se sve novirati, ako Bog da, doće drugi namještaj. Gdje ti naj solarium jesi u prudu? Solarium sam koristio dobro, na to i dalje. Gdje je zboljom, već. Evo, viš, kreće, šta se pokari ovo, viš. Ko ti čisti dimnjak? Ma nije bola, treba ovo fino vrati, pošto mlada nova dođe, bola vidit će ovo. Šta ste radili, šta je ovo šareno bolo, kako je, kako ste vi tu? Svaku vjeru. Svaku vjeru. Ko je Halida vjere, nisi mi rekao? Ma mi smo inače... Hrvatica. Hrvatica? Hrvatica. Pa kako Halida Hrvatica? Na jednu stranu Hrvatica i na jednu stranu. Na jednu stranu. Muslimanka. Na jednu Rumunka, jel? Na jednu Srkinju. Rumunka. Bravo, bravo Kečo, na jednu stranka, na jednu stranu Rumunka. Bravo si rekao. Rumunka? Rumunka. Iz Rumunije. Iz Rumunije. Rumunije. Iz Indije. Njihovi roditelji su iz Rumunije. Što ti se slatko Halida smijene, sako cenula tamo. Njega Kečo. U Rumuniju su živi. Ene mu sestra i tu iz Rumunije tamo. Mlada čisti dole što smo ukapali. Mlada, jel je sve krva ljuta, nisi mi rekla? Nije? Nije to, nije. A svekar? Nije. Nije. Kaže svekar vame napaknula za ovame natjerala. Ponovi Halida, nisam čuo. Ma nije Kećo, svekrva je no ljuta, evo 2 godine s nama. Znam kad sam snimao svadbu. Što ti to generalno čistiš fino, gledaj. Doću na snahu, kalamiti, nešto neću. Vidiš kako me fino pomogne, fino očistim. Sluša, dobro, mi tako ću ja isto, kad se oženim, neću ja mladu natjerati, samo će ona imati noćnu. Noćni posao, jel? Noćni posao, ovako neću ja nju. Eto, vidiš Keću, kad se ženi Ratko, neće svoju mladu otjerati, da. Paziti. On će nju paziti, znaš kako. Hoće mu je ko ukrast Halida. Ma neće, ne smije od Ratka. Ima onaj njegov jaran gore, kako nam ime? Koji? Ma oni što dođu s kombijima. Ko su vam oni? Da nije Mirsov. Ne znam ja Halida, vidim. A tamo na Bijesnom, jako. Ja? Pa ima i u mene rođaci i ovdje kada svi dolazu nekako na Bijesnom. Znači u vas nema ni pošćenca ni pošćence, vi se, kad se sastavi Bože, nema. Bože, sačuvaj da se maknim samo od mjesta. Odmah da se makniš? Da, ja. Pomakšam, ali i meni smetaš. Kad je pokazano? Stala si pridana, ne zdi pomakni. Ježi, kakve pućenice, kakve to? A dobro, pućenice su vatre. Jel? Jesu Bože. I to žeći. Halida, svašta mu priča. Halida, kako ga možeš trpiti, ja ne znam. To je muško. To je muško, jel? Ha, muško nek je. Nek nađe
Gdje go je dobro, nek nađi. Okreći ćemo mi to do sutra, ako Bog da. Do sutra, večeras imaš keće da ovo sve očistiš. Nije ti ove samo za jebancije što ti smiraš, ako je samo smirenje YouTube. Kećo, na posao i uradi kako treba. Aba jes budem to. Vidi kako se mučimo, kako se patimo, ono, to je... Kaže, cigan neće da radu, neće da okreću, neće ništa. Ma hoće ciganu raditi. Kaže, četiri prsta nisu jednaki, a ima i različi. Kaže, jedan Roma, cigan mene, Ratko, Roma. Kaže, ko mene vidi da radi, ja ću prst osjeći, kaže. Pa to ima i svakati. Neće da radi, jel? Pa neće neko, evo ja se borim, Bogan, ja se borim. I sa željezom, i sa pijacom, i sa šta. Vate, ko samo tuk. Ja vas odavno poznajem, vi ste veliki radnici, vidio sam vas da radiš. Ili skupljaš željezo, ili kupiš željezo, one limenke, prodaš. Prodaj mi toga, malo od toga živimo. Fino živite, baš vas briga, te ima. Bogam, nisu, kaže, četiri prsta nisu jednaki, ali borba jedi ga to, život jedi. Četiri prsta nisu jednaki, a šta je s petim? Koji? Petim prstom. Jednak, jel? Ma nisu jednaki. E sad dok nas smiriš Kedro, Halida će dati 20 maraka još. Hoćemo još kapare, jel Halida? Da. Dobro. Da malo Halida, da pravimo jedan roštir malo od tebe. Pa roštir? Ne mogu razmeriti ono 100 eura. Halida, nemoj da te masnoća, ona pođe gušt. Ne smiješ ti meso jesti masno, znaš? Moraju meni sve to. Znovo se. Oro. Puno jedem maske. Pa vidi, ima u tebe velik stomak, kratko. Ja bi ne bi... A Lida trudna i ona ne bi smjela. Ali ona je trudna jedna. Ne bi smjela masnoći. Ma šta ću kad Ratko svaki noć radi? Svaku noć Ratko radi? Ja, šta ću mu keću? Roštilj, pa onak, malo... Jel te Ratko nabacio na meso, Halida? Ma ja na meso nabacio. Nabaciva te Ratko na meso, svaku noć. Svaki noć na meso. Vidješ što je vesela i ja. Pa što hoće skreći? Kaže, ljubav nije čaša paradajza. Tako, nije čaša paprika. Gile li dvije ne pao? A dobi ste. Vidi kako mi glancamo, moj keću. Nije ti lahko, moj Ratko. Nije, Boga, ja vidiš podmah, jezika podmah. Kaže, ti stoće, bo, pola zdrav. Kažu, Halida, ja se čuo. E, pa to je to, Kiću. Očisti kako treba. I ne boj se. I ne boj se. Ala, volio bi snibiti onaj gore dom gdje zet spava, ne gišta. E, nemoj njega. Aj, samo istiraj zeta, ja ću bez njeg snimati. Nemoj, Kiću, ne dam ja. Nemoj. Aj, dragi Bože, šta ću s vama, ja ne znam. Nemoj, Kiću, to smiriti. Evo, smiriš ovdje. Nek vide ljudi guremu, jel da? Ja, tako je. A bili ste ošli u Njemačku pa se vratili? Kako je Njemačka? Nisam bio u Njemačku, bio sam u... Italiju. U Mehurići. U Mehurići na more. Pa nisam, bio sam malo u Italiju. Absolutno. I vratio sam se opet, ali nikam nema poslata ništa. I jesi Boga. Sve je to tanko, to je sve borba za život. Tako, gdje bi ga... Znači, Halid je ime Snježana. I sedam patuljaka. A nemam tačno sedam patuljaka. Evo sad sam ja namirio, sad će biti sedam. Sad će biti ako Buda, stomačić počeo rast. Onda ima tri patuljka izgleda. Ovdje ima tri i četiri patuljka. Moram još namiriti. Halida sad tamo radi, kraj tebe sad mama kraj mene, ne zna di će. Ne znam, i ona kući govori. Ima tremu za pred kamerom, jel? Jesi Kećo, dostaj. Haj, dobro, malo smo se našalili, ispričali, eto. Hvala vam što ste me primili, malo ovako da sa vama našalim. Malo i snimimo. Ima ni gledalaca koji vole vidjeti Halidu i Ratku, da se šalimo malo, eto. Pa sigurno, to vam je živo. Vjerujem da će im biti drago kad vas sada vidi. Sigurno, sve najbolje, pa se vidimo. Pozdrav svima, Halida, i ti pozdrav. Pozdravljam sviju
koji me znaju, koji me poznaju, koji nas vidi na ovaj YouTube i hvala. Na, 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 pošalje svaku po 100 eura, jebiga, ja bih želio snima, ja bih bio zapaljen. Malo jebiga. Pa dobro, kad vide Halidu, malo, da će. Malo da kad vide Halidu, da će oni Halidu, jel? Pa je tako, ako su mogućni jebiga, ako je narod mogućan, ja bih želio od srca da, da nas malo bilo pomogli, malo da nas, da nas malo poguraju. Da te malo poguraju, i ti neko da... poguraš, jel? Pa ja malo. Ti malo poguraš Halidu, jel? Halidu, malo. Halida, čekaj što prije. Eka keću to! Pa on kaže tako, ne, nisam dao. Pa jasno, ja sam sigurno. Evo, bolimo se za, sa ovom. Jesu. Jedne se. Ma zanijeće se žena, Ratko, da joj vodi. Jesmo mi ovo šarili, vidi, geće još. Nije, ide, dobro, dobro. Dobro, vidiš kod te kanije. Super. Ostaje, ne moraš i nimca šareno gore. Hoće geću, bolu kreći, bolu neka šal. Imaćemo još odnik, onu sobu kupatio. Ima, koliko je sad sati, tek je. Tek je 12, jel? Tako nešto. 12. Eto ga. Eto, moj. E da vidimo kako, kako si nas snimili. E vidimo. Sad prekidamo video, imate pozdrav od Kečine, Ratke, Halide, Muharama, Selvira i tamo. Ima nas mašala, neka nas. Narode pozdrav, vidimo se. Evo Zeta, evo Zeta, evo Zeta voza dijete, to je Zete. A nije onda dijete, onda ima smoki. Ratko, kombi. Tako. Bajte si carzahin. Halida, šta mi to govoriš iza leđa? Prevedi mi to. Da krećimo, keću. Prevedi mi, ja ne razumijem taj jezik vaš. Ma rekao da završimo ovo, da krećimo. Da vrata očisti oko brata, ovaj kreće ono da se fino sve, sad se ošušti. Sluša vas mada mašala. Mada sluša ko kaška. Pomogne, sluša, šta vi govorite, ali... Ništa ne ferma, jel? Naučiš, ona sluša do duše. Mi smo komši ovdje. Ja. Ti ćeš naučiti s nama ovdje. Ma naučit ću ja s vama svašta. I jezik i sve. Ma sve mi učim. Boga. Hajde, vidimo se, čao. Pozdrav svima, koliko vas ima iz Budonje. Pa, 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 kaže, pa, pa. Ćao.